Je to bilo u emisiji Halo Halo koju možete gledati na Grand Narodnoj televiziji ponedeljkom, utorkom, četvrtkom i petkom pop veče, nešto onako novo i sasvim drugačije. Što držiš ruke tako, šta je? Dobra ova plavušata, ja bre. Kaže Igor, namerno si pustila ovo da ispadne da si visoka naspram Filipa, da ljudi misle da imaš 1,85 m. A ja u stvari 1,80 m. Ti 1,9 m. Nemoj tako, imaš. Imam. Hoćemo da najavimo nešto za sve Beograđane i one koji žele da dođu u Beograd, evo sada ljudi iz dijaspore koji nas gledaju, pretpostavljam da hrle u Srbiju kad god imaju odbor. O čemu se radi? Pa, ja sam opet pokretna reklama, opet najavljujem, billboard sam pokretna, jedite kod Joa. Pa ništa je ovako, između 4. i 27. jula u našem tržnom centru Delta City bit će onako jedan, zove se Naksi Oaza, pošto je Naksi radio jedan od sponzora toga, glavni organizator toga, to će biti mnogo pevača, ne znam, i Zdravko Čolić će da peva, Željko Vasić, Goca Tržan, to će biti onako jedan fantastičan, znači što kažu, ko ne ide na more, ko će da ostane u Beogradu, znači na paklanom suncu da se zabavlja, bit će to u samom onom atriumu Delta City-a, naravno na bini tu sam i ja, onako kao što sam i ovdje, onako, inventar. Tako da bit će puno izvođača i plesača, bit će neko jedan super provod ko dođe u Delta City, za tebe znam da dolaziš često. Dolazim, šetam tu da muvam se tu da. Šopinzi, sniženja. Jel ima nekih sniženja sada, daj reci nam? Ne smijem da lajem, ali krajem ovog meseca bi trebalo da... Biće sniženja. Drage dame, a i momci, čuli ste. Ali povod je da dođete da gledate ovo, ne to. Da. Sad kažeš od 4. do 27. tu ima program kad koji? Da, bit će program onako obaveštenje, znači putem radija i putem samom Delta City-u, znači tačno ko nastupa. Mislim da je na otvaranju Željko Vasić, ali nisam siguran, mislim da jeste, on obično ima koncert, tako da bit će to super, znači ko nije išao na koncerte tih pevača može da dođe da sluša, da gleda, da se provodi. Je to besplatno? Da, besplatno sve, to je najlepša fora što dođete i slušate koncert za džabe sad. Ne, najbolja fora je, ja savjet svim muškarcima, povedite žene, devojke, ljubavnice, šta god, povedite taj dan u shopping centar, jer ako bude pored čole obilazila izloge, išla u butike, treba da je ostavite odmah. Vraćaj se, Gajbi, Srpski George Clooney vam govori da vidite devojke, dođite devojke. Vraćaj se, Gajbi, meni je bravo ako će pored čole da kupuje. Gore ćemo da te vidimo malo. Što da ne, nešto onako kratko, neko malo. Da se džuska malo. Pa može. Da vidimo bre što to ljudi angažuju odavde i odane. Ko kaže da me angažuje? Ja sam upadam. E pa, ništa samo da lepo sad ustani, izađi ovdje na našu... veče, ja, izvolite. Izvolite, upadaj. Na našu mini scenu. Mi ćemo te gledamo, da uživamo, a i naši gledalci. The